Dobar dan, dragi gledalci. Danas ćemo da naučimo da pravimo prave pravcate flastere za neke isekotine, opekotine ili ogrebotine. Za početak treba nam najobičniji selotejp, jedan tuferčić, također nam treba i sprej za dezinfekciju ruku, a to će da nam posluži da nam flaster bude čist. I za početak ovako ćemo malo da produžimo, zavićemo, da kada budemo otvarali, kada budemo skidali flaster, da možemo da nađemo, znači zavili smo. Sada ovako ovde vraćamo. Posle, od ovog tuferčića ćemo malo da otkinemo, samo sekunda. Ovo je malo teže, treba će mi makazice. U slučaju da ne možete da otkinete mali delić tuferčića, uzmite makazice male. Jednom, ovako jednom, vratite na mesto. Onda ćemo, ako opet ne možete, onda probajte još 3 puta. Ja sam otkinuo. Malo ću još da smanjim, da mi posle stane na selotejp. Izmerim ovako, dobro staje i sa tim sam sada završila. U stvari nisam završila. Uzimam sprej za dezinfekciju ruku, dezinfikujem tuferčić sa obe strane, 2 puta savest, tako, stavljamo na čisto mesto, ja sam ovde mi je čisto kod telefona, posle ovo produžavamo da bude jedno 15 centimetara, okrećemo na opačke i onda dezinfikujemo opet. Znači ja sam dezinfikovao. Sledeće je da stavimo ovu vatu na jednu sredinu selotejpa. Ja nemam opekotinu, niti ogrebotinu, niti isekotinu, ali ja ću na sebi da probam. Nama je jedan flaster već gotov. Sve nam je čisto i lepo. I također ćemo da dezinfikujemo ovo što smo bili zavrnuli. Stavljamo na tu osekotinu ili opekotinu ili ogrebotinu, stavljamo prst, uvijamo ovako, ovako i nama je to gotovo. Nama ispadne ovo. Prošlo je već 2 nedelje. Ja sam ipak imao osekotinu. Da vidimo da li je to sad prošlo. Samo da skinem. Wow, nema ničeg. To je naš novi flaster. Ćao.